Mi smo samo od nove godine do danas, da kažem do 1. marta, konkurisali u 12 ministarstva sa raznim našim projektima. Ukupna vrednost tih projekata je negde oko 200 miliona dinara. I do sada smo prošli već u 5 ministarstva sa tim projektima i mi ćemo, znači, vrlo brzo da krenemo sa realizacijom tih projekata. Možete li da nam kažete koji su to projekti sa kojima se već prošlo? Evo, najskoriji projekat, juče sam potpisao ugovor, a tiče se izgradnje asfaltnog puta u mesnoj zajednici Mrveš. Znači, potpisali smo ugovor, ukupna vrednost radova je 16 miliona dinara, 8 miliona daje ministarstvo bez portfelja Novice Tončeva, 8 miliona opština Bojnik. Tender biće raspisan sutra i narednih 15 dana čekamo izvođača da se javi i ja očekujem rok završetka da bude negde oko 60 dana da mesna zajednica Mrveš dobije asfalt u dužini od oko 1600 metara, širina 4 metara sa bankinama od po pola metra. Eto, to je jedan projekat. Drugi projekat sam samo pre neki dan u Aranđelovcu potpisao za energetsku efikasnost, a tiče se zamena, znači, spoljne fasade, stolarije, krova, sve ono što je potrebno. I sami ste svedoci da prošle godine je naših 23 građana potpisalo te ugovore pre, da kažem, mesec dana, u toku je završna faza. Sada smo kao nagradu dobili na taj 1 milion prošle godine, dobili smo još 1 milion. A sada na isti taj milion koji smo uložili, zato što smo dobro prošli na prvom krugu, dobili smo 2.333.333 dinara. Koliko je to u stvari ukupno sredstava koje ove godine se dobija za energetsku sanaciju? 3.333.333 dinara. Sada u prvom krugu ide raspisivanje, znači, tendera za odabir privrednih subjekata koji će da vrše ugradnju tih prozora i zamenu kotlova i svega što je potrebno, a onda drugi krug ide prijavljivanje naših građana koji žele da dotrajalu ili drvenu svoju stolariju zamene sa modernom PVC stolarijom, aluminijumskom, u zavisnosti od toga, jer mi kao lokalna samouprava i ministarstvo rudarstva i energetike dajemo 50% sredstava, a 50% daju naši građani. Recite mi, kako su reakcije građana? Jesu li zadovoljni? Pa vidite, ja mislim da su ovi ljudi koji su to dobili da su zadovoljni, jer siguran sam u to da će i te kako da smanje, sad ne znam koji procenat, ne mogu da licitiram oko toga 10, 20, 15% toplotne energije ili električne energije u zavisnosti od izvora grejanja, ali svakako imaće sigurno manje troškove što se tiče tih izdataka. Mogu da se pohvalim da smo prošli sa uređenjem treće faze ili druge faze, u zavisnosti kako je nazovemo, ispred sportske hale, a tiče se amfiteatra na otvorenom, jer i taj prateći sadržaj imamo tribine koje se nalaze na otvorenom, zatim izgradnja ove fontane, ali mnogo lepše, modernije nego ove što smo sada imali u centru Bojnika. Zatim tu je mobilijar za decu sa onim svim, da kažem, merama koje su predostrožnosti za povređivanje dece, sa zaobljenim, da kažem, vrhovima, sa gumenim podlogama, sa nastavkom ove staze do novog mosta koji smo krenuli pre neki dan sa izgradnjom. Tu je i dalje rasveta, stepenice biće odrađene nove i modernije i asfaltiranje same te ulice pored sportske hale do autobuske stanice, tako da će to da bude jedno vrlo lepo i čisto, prijatno mesto za šetnju, za odmor naših građana. A naša deca dobijaju igrališta kao u velikim gradovima. Pa vidite, nema tu razlike, bez obzira, ja nikad nisam bio taj koji se plašio velikih gradova, meni je više bilo, da kažem, drago da deca iz malih sredina budu dobri studenti, dobri sportisti, igraju u Zvezdu i Partizan, jer nije to predodređeno da samo beogradska deca igraju u Zvezdu i Partizan. I sami ste svedoci da naša već dva, tri
mladića imamo koja igraju gore u Zvezdu i Partizanu, u Podblanku i u tim mlađim kategorijama. Tako da i naši ljudi treba da imaju sve one lepe uslove za život, bez obzira gde žive. Evo, ja ću da vam kažem da smo već od juče krenuli sa nastavkom dovođenja zdrave pijeće vode u mesnoj zajednici Kamenica. To sopstvenim sredstvima radimo. Ja sam nagradio direktora zato što je odradio posao kako treba još pre nove godine. Čukovac je već dobio, više od 50% domova je dobilo zdravu pijeću vodu. Tamo smo u završnoj fazi. I za ovu godinu, znači, ostaće nam da uradimo projektnu dokumentaciju za mesnu zajednicu Donje Konjupce i Gornje Konjupce. A kasnije razgovarao sam, po onom starom planu treba da rezervoar za zdravu pijeću vodu se nalazi u slavniku iznad škole, da bismo napajali rečicu i slavnik. Međutim, tu se javlja sada i Brestovac i želimo u Brestovcu da radimo neke opet sadržaje koji su bitni za turizam i baš tiču se jezera. Može da se desi da taj rezervoar bude sada iznad Brestovca, da bismo koristili vodu i za slavnik i za rečicu, ali to moramo da izvršimo analize i merenja u neko skorije vreme. Projekti razvoja Južne Srbije. Evo, samo ova slika vam govori šta će da se radi sada u Bojniku. Ovde imate amfiteatar ispred sportske hale i imate izrada, juče smo imali merenja, treba nam voda za dobru vodu. Gde smo uzeli školu, tamo hoćemo taj restoran da uradimo sa pratećim sadržajima za boravak, da može, na primjer, jedan autobus da ima prenoćište tamo i ceo taj sadržaj sada planiramo. Dugo čekani put preko Radan planine, krenuli su neki, da kažem, radovi na obeležavanju, ovde naša teritorija je završena, ali sada je tamo negde između crkve Lazarice i Begovića groba, u toku je baš ono finalno obeležavanje i određivanje tih kota tog puta i kao što reče predsjednik, a i ja to opet sada podvlačim, 15. aprila očekujemo radove na dužini od 5 km, jer projekat koji mi imamo, to je u stvari na neki način idejni projekat, ali onaj projekat za izvođenje radova na takozvani PZI projekat je potreban detaljno da se uradi i radi se etapno na tih 5 km i možda za nekih 5-6 meseci ja očekujem i završetak tog puta preko Radan planine i na taj način ostvarit će se naš san i naša želja da možemo da spojimo ne samo dva okruga, nego i da kraćim putem odemo do Prolombanje, napravimo te naše ekološke ekskurzije, a naše planovi i želje vidjet ćemo kakvi su nam, jer želimo malo da se osvrnemo i na taj turizam, naš planinarski dom gore, eto taj restoran koji želimo da radimo u školskom dvorištu osnovne škole u Dobroj Vodi. Ja mogu vam reći da smo imali ispitivanja pre neki dan i da je rečeno da na nekih do 110 metara dubine nalazi se voda. Bez obzira na tu dubinu, danas su otišli naši ljudi oko tih i drugih stvari u Beograd, tako da ja očekujem i kopanje tog arterskog bunara, bez obzira na kojoj se dubini nalazi, jer voda ne može da nam bude prepreka za realizaciju tog planinarskog doma i jednog izletišta, odmarališta za ne samo naše građane, nego i za građane koji imaju želju da obiđu Radan planinu i netaknutu prirodu. Gledajte, mi smo ranije razmišljali i o onom starom domu koji je bio tamo, pa nerešeni neki imovinski odnosi, hteli smo da kupimo taj dom i prvi smo na listu čekanja. Hteli smo nekada škola u prirodi, što bi naša deca odlazila na Zlatiboru, mogu i tu da borave nedelju dana. Zato vam govorim o tom smeštenom kapacitetu za 50 njih, jer mislimo da dogradimo i neke bungalove, onako neke kućice koje mogu da se koriste ne tokom cele godine, ali ipak da se koriste u neko vreme kada je to, da kažem, potrebno.
Sami ste svedoci da smo pre nove godine kupili dva vozila za jedan smećar i jedno vozilo za zimsko održavanje puteva. Evo sada to vozilo koristimo u ove druge namene za letnje održavanje puteva, u toku i nasipavanje ulica grebanim asfaltom. Građani i tekako, ja razumem građane da su nestrpljivi, da li će da ima i do njihove kuće i do njihove ulice. Mi to radimo sada na jedan fin i korektan način. Nasućemo, da kažem, taj grebeni asfalt i do grobljima, jer ipak i tamo ljudi dosta odlaze. Jedino što mogu da kažem, prvo ovu turu koju smo imali da smo utrošili, u toku je, znači, tender i sada očekujemo za nedelju dana završetak tendera i dovoženje u stvari novih 2000 tona grebanog asfalta. Nastavit ćemo tamo gde smo stali. Kao što rekao, asfalt ide u mesnoj zajednici Mrvež. Posetom predsjednika dobili smo jednu lepu nagradu od njega što se tiče toga, asfaltiranje puta do Obilića, do Obiliću i asfaltiranje puta u Ćukovcu. To će biti rađeno od Kosančića, regionalni put, pored stambene zgrade, iza škole, u dužini od 4, tu je širina 4 metara do izlaska iz sela, a naviše je širina 3 metara do onog mosta koji smo sagradili na Ćukovačkom potoku. To su dva putna pravca koja su za nas bila veliko opterećenje, jer sama vrednost do Obilića je 35 miliona dinara, do Ćukovca je bilo 25 miliona, to je nekih 60 miliona dinara. Ali predsjednik je prihvatio moju molbu i udovoljio i javno kazao da će radovi krenuti možda između 15. i 30. aprila, što ja iskren da budem verujem, jer sve ono što je do sada nama obećao, on je i ostvario. Evo sada, ajde i to da vam kažem da je u toku akcija u više mesnih zajednica. Postavili smo sada ove kontejnere, želimo da divlje deponije uklonimo, da nema divljih deponija na našoj teritoriji. Sve smo ih prijavili u ministarstvu i konkurisali smo za neka 2.300.000 dinara. Ja očekujem podršku ministarstva, bez obzira kolika bude ta podrška u sufinansiranju, mi ćemo svakako to odraditi, jer sada bih naručio ja još danas 30 nova kontejnera, međutim to ne mogu da uradim jer čekamo skupštinu koja će da se desi za 10 dana. Moramo da donesemo odluku o dopuni programa javnog preduzeća za kupovinu 30 kanti koje želimo da postavimo tu i tamo, da budu onako fine, moderne, sa ključem, da ih ne prosipaju, da kažem, građani nesavesni ili ova psi lutalice, ali i njih smo rešili na neki način. Prošli put je uhvaćeno više od 33-34, ne znam koliko komada, odveženo je u Vlasotincu, tako da je sada malo bolja situacija što se tiče i njih. Međutim, kao što rekao, trebamo da završimo kontejnere u Crkvici, Konjuvcu, Kamenici i Lapotincu. Imamo nešto, ali moramo da dokupimo i tako imamo neke koje su ljudi oštetili, moraće i oni da nadoknade, imamo na kamerama ko je to uradio, pa ćemo da tražimo da se savesnije ponašaju i da plate štetu koju su pričinili. Da dotaknemo jednu drugu temu. Urađeno je ulično osvetljenje skoro svuda, ali još uvek nedostaje svetlele sijalice. Dokle si stigao? Nedostaje, evo, baš jutros pre nego da vi dođete, ja sam izdao nalog da se naruče, odnosno napišu projektni zadaci za izradu projektne dokumentacije za dovođenje te ulične rasvete u preostalih 5 mesnih zajednica. Ja sam sve mislio da su još 3, ali evo sada se javila, znači imamo mesnu zajednicu Ivanje, Obražda, Lozane, Savinac i Zorovac. To da bude tačka. Što se tiče Turjana, nećete mi verovati, sami ste svedoci, još kad smo završili radove,
ali ja ne znam koje reči da kažem što se tiče distribucije i toliko neažurne, ja ne znam da li još neka firma radi tako neažurno kao distribucija. Znači, praktično je distribucija to usko grlo i zbog... Jeste, oni imaju svoje tendere, kod njih neki iz Bajine Bašte, ne znam odakle, oni to rade, oni ugrađuju, mi plaćamo, čekaju 15. dan da prođe neki rok, pa nam opet daju neke nove zadatke. Mi smo platili 80.000 izvođača, isplatili, sve isplatili, a ljudi, evo koliko, 5 meseci ne možemo da dođemo do priključka na uličnu rasvetu. Eto, verujte da je to istina. Ja ne znam šta da vam kažem, ali stvarno mi je krivo, jer ti ljudi k me zovu, ja ne mogu nikakvu preciznu informaciju da im dam. Sada smo pustili grejder, rad mašine, negde oko 50 sati. Hteli smo da sve one putne pravce koje, da kažem, planiramo da asfaltiramo, ali dok ne dođe do toga asfaltiranja, koliko toliko uredimo da budu bolji nego što jesu. Tako da, eto, i to smo već pri kraju završili. Što se tiče nas, ko nas poznaje, zna da mi radimo po našem planu, a ne što se tiče izbora i da to radimo uvek pre izbora. Za nas su izbori svakoga dana. Mi smo spremni za izbore i radimo, znači, bez problema. Ja mogu da vam kažem da i vi znate da smo izvršili dogradnju vrtića i da želimo tamo da otvorimo novu jaslenu grupu. I kada smo to prijavili prošli put, inspekcija koja je došla, traži nam protivpožarnu zaštitu i hidransku mrežu. A vi sada zamislite da taj vrtić koliko godina postoji, najmanje 40, nikad nije imao protivpožarnu zaštitu i hidransku mrežu. I sada da bismo mi dobili upotrebnu dozvolu, na meni je pao teret da ceo vrtić i stari i novi mora da ima instaliranu protivpožarnu i hidransku mrežu koja košta 6,5 miliona dinara. Jedna košta 4,5, druga 2, 6,5 miliona i mi smo konkurisali kod ministarstva nadajući se da dobijemo neki dinar nazad. Opet smo konkurisali preko konkursa, takozvani krov za kulturu, a tiče se završnih radova, uređenje dvorišta i sve onih vitrina, sijelica, što je potrebno za onaj aneks koji smo radili u Domu kulture i stalna postavka Fejata Sejdića i onih streljenih, da kažem, ljudi. Most na Pustoj reci se i te kako radi i gradi. Amfiteatar očekujemo da počne vrlo brzo. Što se tiče programa energetske efikasnosti, moram vam reći da smo aplicirali i za sanaciju ove naše opštinske zgrade od krova, da kažem, do temelja, zamena ovih prozora, spoljne fasade, jer imamo prostorije na trećem spratu koje prokišnjavaju, imamo delovi fasade, betonski delovi fasade koji padaju dole, koji prete da povrede građane, tako i tu očekujemo neku, da kažem, pomoć, odnosno prolaz na tom konkursu. Što se tiče politike aktivnog zapošljavanja i nacionalne službe za zapošljavanje, sada smo dobili 9 njih u javnim radovima koji će dobiti posao do kraja meseca. Međutim, novac od 3 miliona koji smo mi izdvojili, taj novac ćemo udružiti sa nacionalnom službom i dobit ćemo 6 miliona, a naš lokalni plan zapošljavanja doneće smernice. Mi smo odredili 3 mere što se tiče, znači, javnih radova, samozapošljavanja i obavljanja stručne prakse. Tako da i tu želimo da pomognemo našim građanima. Kod japanske vlade smo aplicirali za jedno vozilo koje je, da kažem, preko potrebno našoj opštini, bez obzira da li se to radi o kamionu za zdravu pijeću vodu ili neka voma da peremo ulice, da snabdevamo građanje zdravom pijećom vodom kada nam dođe nekad neki kvar se zadesi. Kažite mi ovako iz vašeg iskustva, naše komunalno preduzeće Jedinstvo je, da tako kažem, relativno skoro formirano. Uvek ste se trudili da ga opremate i nabavljate mašine, da na taj način dajete novac, a ne da se plaćaju usluge drugima. Jeste li zadovoljni tom
A vidite, gledajte, to naše preduzeće je dosta staro preduzeće. Ali to preduzeće je imalo, znači, to je javno-komunalno preduzeće. Međutim, najveći problem tog preduzeća je bio što se to preduzeće nije bavilo komunalnom delatnošću. Jer u to vreme je bilo samo kontejnera u Bojniku i Dragovcu i nigde više. Oni su ih izvozili traktorom i prikolicom ovde na našoj divljoj deponiji u Pridvorici i to je to. A sve drugo su radili, vozili su šljunak za ciglanu, pa su onda zarađivali, imali 5-6 kamiona, pa imali dobre plate i tu je naišao najveći problem kad je ciglana se ugasila, oni ostali na ulici bez posla i onda dolazimo mi, mašine zastarele, nigde ništa. 20 i nešto plata se kasni, pa smo mi vratili na 7 plata, pa opet našom smenom idu opet na 17 plata, sada primaju i avans pre nas. E sada, mi smo tu iskoristili dve stvari, dajemo subvenciju za kupovinu mašina i povećali smo vrednost preduzeća za 10 miliona, uvećali da bi oni kupili. A zašto? Ne, nije to sve sada do njih, moramo da budemo realni. Jer u jednom trenutku, pre 3-4 tačno godina, ne mogu vam reći precizno, morali smo našu direkciju da ugasimo. Pa smo deo tih obaveza koje je radila direkcija poverili njima. I sada ne mogu oni da šire delatnost i da odvoze smeće iz svih mesnih zajednica sa jednim kamionom smećarom. Mi smo im kupili jedan. Pa sad kupili još jedan, pa kupili kontejnere 100, pa pre, evo sada još 30. To je ono, pa kupili onaj kamion za zamenu uličnih svetiljki, pa kupili kombi vozilo sa prikolicom i kavezima za hvatanje pasa lutalica, pa kupili mašinu za sečenje asfalta, pa kupili valja. Znači, to su sve one stvari koje mi radimo i koje ćemo morati da radimo, da opremimo to preduzeće, jer ne možemo da tražimo od njih usluge ukoliko ih ne opremimo sa tim. Tako da, ja mislim iz godine u godinu i to preduzeće biće sve bolje. Mi smo se sad uključili ceo tim naš iz opštine da pomognemo direktoru. Hoćemo da svakoga dana se zna koja ulica, odakle izlazi kamion, koju rutu posećuje i koliko kontejnera prazni. Jesu li ta dva vozila koja odvoze smeće za Željkovac dovoljna, pošto planirate kupiti još kontejnera? Jesu, zato što ima, kako da kažem, u razna godišnja doba nije ista količina smeća. Kada dođe, evo sada, proleće, doći će više do čišćenja bašti, do bacanja onog, da kažem, nepotrebnog materijala koji se ne baca u kontejnerima, ali nažalost je tako. Želimo da odredimo jedan dan ili dva dana u mesecu kada ćemo prikupljati neke veće, da kažem, te otpade kao što su nameštaj, bela tehnika, televizori, ovo ono što imaju građani, tako da to ne bacaju svakoga dana, nego tog dana kao vanredna akcija, pustit ćemo i kamioni, traktori, oba kamiona da se pokupi to što treba, jer moramo malo da utičemo i na svest ljudi, da ne može sada ako je kontejner pun, zašto je teško da se onaj poklopac vrati, a ne da ostane otvoren da bi psi mogli da uskaču i da raznose ono. Uveli smo i subotom čišćenje, sada ćemo da vidimo da li je to dovoljno ili u petak da ne vršimo čišćenje, a da to vršimo u subotu, ili ako vršimo petak da to radimo u nedelju. Međutim, problem je nedelje što Željkovac ne vrši otkup u nedelju. I mi sada iz tih preventivnih razloga ne želimo otpad da čuvamo u kamionu, jer ko zna šta se sve nalazi, nekada je to kako nam gore kontejneri, možda dođe i da se i kamion upali ili da korozira više od tog komunalnog otpada koji se nalazi u njemu, ali o tom potom mučit ćemo se, ali naći ćemo neka rešenja na zadovoljstvo naših građana. Kada smo govorili o tom kolektoru koji će da se nalazi u, odnosno ne kolektoru, nego fabrici za preradu otpadnih voda, mi smo sada u fazi urbanističkog projekta. Šta to znači? Trebamo da izvršimo eksproprijaciju zemljišta.
A da bismo to uradili, trebamo da dobijemo idejno rešenje o budućem postrojenju. Koliko će da zahvata tu površinu i kakav će da bude program prerade te vode, gde će da se nalaze bazeni, na kojoj površini i kako. Tako smo mi trenutno to. Treba da završimo do nove godine. Da bismo ušli u 2023. godinu sa programom izgradnje i radova. Mi imamo jedan kolektor koji će da dovede svu otpadnu vodu ovde od bojnika, nizvodno sve do Kacabaća. A drugi krak doći će iz Tuble i iz Gornjeg Brijanja. U Kosančiću imamo biorotor, međutim, za neku kasniju fazu i pojavom novih fabrika, da kažem, u Kosančiću, ukoliko je to manje kapaciteta, mi ćemo i to da udenemo u taj kolektor. A dok se radi kolektor i fabrika za preradu otpadnih voda, mi smo prošli na projektu da završimo deo naselja iza bojnika, ovde, da kažem, deo bojnika, ne Dragovac, dole da bismo na ušću Kameničke reke u Pustu reku udenuli u taj kolektor i tu kanalizaciju. Jedan deo kanalizacije trebamo da uradimo u mesnoj zajednici Đinđuša, opet onaj deo pored regionalnog puta, ali je tu ranije bilo u planu. Mi to ne želimo tu, nego želimo iza njihovih kuća da to ide, da bismo brže došli do dozvole i do efekta. Cela mesna zajednica Lapotince i cela mesna zajednica Kacabaća. Dobit će, da kažem, tu kanalizacionu mrežu u narednoj godini. A ove godine spremamo sve te dokumente za to. Želimo da se dotaknemo sada zbog ovog rata u Ukrajini i skoka cena energenata. Pre vas ja sam razmišljao i čuo juče na televiziji da će Evropska unija da zamrzne neke naše evropske fondove što se tiče novca i sada sam sam sebi postavio pitanje da li ćemo i mi ostati bez onih 14 miliona preko granične saradnje koje smo odradili, sve fer isplatili ljude, a nismo dobili nazad 14 miliona, jer to za nas mnogo znači. Zato ja sada ne mogu da kažem, da se ponašam slobodno, moram da imam para na računu, moram da skratim malo, jer znam šta me očekuje, sufinansiranje i plaćanje PDV-a, ne samo kod tog mosta, amfiteatra ili drugog, evo tog putnog pravca u Mrvežu, 8 miliona. Znači, moramo da budemo realni i bojim se tih oglasa koje sada raspisujem. Naprimjer, prošli put smo sa 1.200.000 dovezli ovaj grebeni asfalt iz Niša, a sada možda ćemo potrošiti 1.800.000. To su strašni nameti, pa električna energija je isto poskupila što se tiče industrijskog dela. Mi sada 22 dinara trebamo da platimo 1 kW, bilo je 7 dinara. Tako da, verujte mi, budžet je tako jedna enigma koja mora ulazna i izlazna strana da se poštuju, jer ne možemo da funkcionišemo ukoliko to nije tako. I normalno vidjet ćemo šta će da se desi sa novim pogonom, sa Švajcarcima koji su bili tu, evo sad me zovu i neki drugi, treći da dođu, pa ćemo da se borimo za pogone, jer mislim da je to ono koje je nama najpreko potrebno, jer otvoriti dualno obrazovanje, metalne struke i uposliti mlade ljude, to će da bude prava stvar za neko naše dogledno i buduće vreme. Razvojna agencija Srbije rekla da je za 9. mart planirana poseta tog i tog, sada će neko drugi i ja sam tu u razgovoru sa njim kazao da nam treba ta mala pomoć, da kažem, onaj jezičak na vagi, da to budemo mi, da dobijemo taj jedan pogon, jer verujte mi da predsednik samo za 3 godine poseti opštinu Bojnik je veliko priznanje, a ja ne mogu da ne budem zadovoljan, jer sve ono što smo dogovorili, što je obećao maksimalno i oko otvaranja novih odelenja i oko svega toga što smo pričali, eto taj put preko Radana, dovoženje dece iz Žitnog potoka, asfaltiranje tih putnih pravaca, sada pogon ovaj, svaka čast i sve pohvale, a ja sam
na neki način poručio više puta na raznim medijima da želim sada da mi kao građani Bojnika damo najveću podršku njemu i njegovoj listi, jer zaslužuje da za 3 godine 2 puta poseti opštinu Bojnik, što do sada nikad nije bilo stvarno. A mislim da smo ga mi na jedan korektan i fair način dočekali i pokazali da smo uz njega. Reci mi jednu stvar. Puno se radilo u Bojniku. Mislim da je rejting Bojnika poprilično porastao. Koliko je tu doprinost u stvari dobro urađenih projekata, dobro pripremljene dokumentacije? Ovaj posao koji vi radite ne može da radi jedan čovek sam. Tako je. Koliko je tu... E vidite, to vaše pitanje je na pravom mestu i mnogo je dobro da opozicija bude svesna. Kada ih kažem, oni sada mogu i na prstima jedne ruke da ih nabrojim. To su oni ljudi koji su nezadovoljni, pa ne znam šta god da se uradi, kada kažu da bi to bilo i da je neko drugi na ovom mestu. Ne, nikad to ne bi bilo. To nije tačno. Ne kažem ja sad za sebe da sam najbolji i taj moj tim, ali se trudimo da radimo i da non stop imamo nove projekte i vizije, ono što želimo da to i uradimo. Eto, velika je borba bila za stari dom na Radanu, a mi smo već spremni, skupili snage i volje da sagradimo novi dom na Radanu. Može, kako bi se sagradio novi dom na Radanu ako mi, eto, ne izvršimo merenja, bušenja, platimo, uradimo projekat, sve to, kako? To je istina. Znači, ni ove zastavice koje su bile na banderama ne bi bile da nije se postavilo tih zastavica, da nije dolazio predsjednik. To je u njegovu čast sada bilo postavljeno. To je predsjednik države posetio Bojnik, je li tako? Znači, imamo dobar tim ljudi i uvek smo svesni da ništa, da ne možemo brže da razvijamo našu opštinu ukoliko nemamo gotovih projekata sa dozvolom. Mi ne smemo ni jedan tender da raspišemo, evo ovu ulicu ne smem da asfaltiram sada u pravcu vrtića dok ne dobijem uslove puteva Srbije na priključak za ovaj regionalni put, odmah raspisujemo tender, odmah radimo novu ulicu. I sada ja to kad kažem odmah, mislim za 5 dana, mislim za 15 dana, a želeo bi danas da bude to, ali ne zavisi od mene. Eto, to su stvari koje i tekako i stvarno zdušno radimo, ali prepoznali su to građani, veliki broj ljudi to prepozna. Evo taj kružni tok koji sada danas smo imali, vidite, kada smo konkurisali za izradu kružnog toka, trebalo je da sufinansiramo u tom projektu. I sada mi pitamo koliko košta izrada kružnog toka, nama je rečeno da košta 800.000 dinara. I sada dobijamo 400.000 od ministarstva, mi 400.800, na tenderu niko se ne javi. Mi ponavljamo tender, niko se ne javi. I na trećem tenderu, kada smo dali veći novac, veće pozicije na teret opštine, 2.100.000 košta izrada kružnog toka, samo projektna dokumentacija. Ministarstvo nam daje 400.000, a mi 1.700.000. El vidite o čemu se radi? Loša procena, odakle ja to znam koliko košta? Uređenje korita Kea reke. To su te stvari. A ti u tom trenutku pitaš, ali on zaboravio što treba da se izvrši to i to merenje. I šta? Nemaš gde. Ne može da ti povećaju novac. E, zato su nam strašno skupi projekti za školu. Čuli ste i školu da će radimo i dom zdravlja. Evo sada u domu zdravlja moramo da uradimo dodatno lift. Jutro smo pitaju kakav da bude lift. A ja njima kažem, pa neka bude onaj veći lift, da može pacijent sa onim kolicima ili nosilima u ležećem položaju da uđe. Jer mi nećemo da imamo svakog dana te pacijente, a u velikom liftu mogu i 2 čoveka da se voze. Jer nemamo mesta za 2 lifta da bude posebno za putnike, posebno za bolesnike. Odnosno za pacijente, ajde, loše sam se izrazio. Eto, vidite, znači, sve to mora da se radi svakoga dana, ne može ništa od sebe, eto i pijaca u Kosančiću, vidite, ne može da se desi dok nismo dobili dozvolu, pa sada konkurisali, pa koliko ćemo proći, pa da li ćemo proći, pa ne možemo na svakom konkursu da prođemo, mi smo svesni.
ali ako ne konkurišemo, ne možemo da se nadamo. Ali ipak je tako mnogo manje sredstava daje opština sama. Ma i to budu velika sredstva za nas, zato što su skupi i veliki projekti. Sve ovo su milionski projekti. Samo PDV, pa nam je dosta da platimo. Ništa drugo. A sada uličnu rasvetu koju smo plaćali možda 600.000 mesečno, sada će da plaćamo od 1. juna 1.600.000. I to su ti opet neki tereti gde moraš da nešto uskratiš da bi dobio. Zato nam trebaju pogoni, zato nam trebaju doprinosti, zato nam treba punjenje budžeta da bismo mogli da se razvijemo na jedan adekvatan način.